Pozdrav ljudi, Srbija Danska 0-0, faktički ovaj rezultat za nas znači poraz jer Danci ostaju na drugoj poziciji, mi ostajemo na trećoj poziciji, to konkretno za nas znači da ćemo igrati baraž sa nekom drugoplasiranom ekipom iz grupe B, nešto više o tome sutra kada ću analizirati kompletnu Liga Naciju, ali eto, idemo u kvalifikacije da ostanemo u Ligi A. Ponovit još ko zna koji put, ali evo još jednom, Da nam je neko ponudio treće mesto pred početak Liga Nacije, prihvatili bi. U teškoj grupi uspeli smo da obstanemo. Što se tiče same ove utakmice, možemo da kažemo potpuno ponosno, možemo da kažemo hvala našim momcima, Na zalaganju, na igri, na taktičkoj pripremi, taktičkoj disciplini, na neverovatno napadačkoj akciji, odnosno utakmici, dosad, u stvari ja neću kažem dosad, ali u ovoj novoj Srbiji od eura nismo imali priliku ni izbliza da vidimo ovoliko napadačkih akcija na kraju moram da kažem da je moj lični zaključak da nam je falilo malo sreće. Istina, imali su i danci neke svoje prilike, pogotovo u prvom polovremenu, u drugom su se više bazirali na čuvanju svog gola, ali ako pogledamo samo broj šuteva, koliko smo mi uputili, definitivno smo zaslužili pobedu. Možemo malo da se osvrnemo i ka sudi, da li ono bio penal, nije još nekoliko glupih odluka s njegove strane, ali nećemo ulaziti u sudijske odluke. Generalno, imali smo sve u svojim nogama, mogli smo te neke šanse da pretvorimo povodak, međutim, niti Mitrović, niti Vlahović nisu imali sreće i na kraju, eto, 0-0. Ukoliko ste prvi put tu, ja sam Marko, kanal Futbol Star, pa mislim da vam je jasno o čemu se ovde radi. Ukoliko želite da pratite domaći futbol sa mnom, kliknite subscribe kako biste bili deo ove priče. Vi već koji ste dugo tu, ajmo malo o konferenciji 14. decembra, sve više i više karata je rezervisano, neke su već i kupljene, eto, pojavljuju se još i novi likovi koji će učestvati na toj konferenciji, odnosno gde ćemo raditi rekapitulaciju 2024. pričati i o, o ovoj Liga Naciji, pričati o Zvezdi, pričati o Partizanu, naravno Mozart Super Ligi, nižim ligama, pa eto, ukoliko želite da me upoznate i da se družimo malo, popijemo, pojedemo nešto, 2490 dinara, imate link u opisu ili mi pišite na Instagramu kako bi dogovorili kupovinu karte. Ajme da pogledamo kako na kraju izgleda ta bela, nisam ovde upisao sve rezultate, ali jasno je da mi imamo 8 bodova, odnosno mi imamo 6, dok Danska ima 8, 2 boda više od nas i e, utisak je... Danas je koštao taj meč u Danskoj. Ne znam koliko znate, ali jako smo loše odradili e, logistiku. Kasno smo stigli u Dansku zbog vremenske zone, nismo stigli da se naspavamo, odmorimo, pripremimo za tu utakmicu i to je definitivno utakmica koju smo odigrali najlošije u ovoj liga naciji. I ako me pitate gde smo izgubili, pa eto tu smo izgubili, da tu možda rezultat bio drugačiji, možda bi i ova sama utakmica išla nekim drugim tokom, ali generalno to je to. Ako pogledamo da smo na trećem mestu, da smo odigrali 0-0 sa evropskim šampionom, da smo bolje u dvomeču protiv Švajcarske, možemo da kažemo ok. Što se tiče postave Petrović na golu, dobra njegova partija, imao je dve jako dobre odbrane, istina onu odbranu što su oni Mitrović zaslužni podjednako, Petrović je tu loše procenio loptu, istrčao bez veze, neko od naših igrača je skupio tu loptu, ali na kraju Petrović se iskupio i uz pomoć Mitrovića odbranio, imao je onu jednu neverovatnu paradu kada je definitivno zaustavio siguran gol danaca. Dobra partija za njega, vidimo to i po oceni. Što se tiče odbrane, Pavlović, Milenković, Veljković, pa gotovo savršena partija. Bilo je istina nekih sitnih grešaka, par puta su nam bežali njihovi igrači, ali prosto ne možeš ti da 90 minuta potpuno odbijaš sve napade. Veljković možda malo manja ocena zbog nekih slabih centar šuteva, malo statistike, ali generalno su odigrali odlično. Milenković, sjajan, pridružio se Pavloviću, definitivno ne moramo da brinemo o budućnosti naše odbrane i kada smo već kod odbrane, Po meni najveći dobitak Liga Nacije jeste ta taktička disciplina. Danas je kretnja naših momaka bez lopte, pogotovo veznih futbolera, ovih koji su dobili najslabije ocene bila fantastična. Znamo kako danci igraju da je jako brzo kroz vertikalan pas, kroz tranziciju mogu da ti ukradu 60-70 metara u 2-3 sekunde. Ne možeš da ih juriš, međutim, to smo nekada radili. Bili daleko od igrača, pokušali da ih markiramo igrač na igrača 1 na 1. Sada smo to uradili drugačije, Pixi je to lepo pripremio i naši momci, tačno ste videli ako niste gledali tu gde je lopta, ako ste pokušali malo da pogledate u deo ekrana koji nije u fokus, Mogli ste vidite kako kada njihov igrač trči napred Naši pokrivaju njihove igrače Faktički prave senku Markiraju pas Odnosno onemogućuju pas Ka nekom igraču Gde onda teraju igrača sa loptom Ili da vrati loptu nazad Ili da pokuša nekim rizičnijim pasom Gde smo mi uglavnom uspevali Da u neke dve, tri izmene Oduzmemo loptu Znači fantastično je to danas delovalo I po ću Najveći dobitak Odlazak Tadića, dolazak Samadžić, odnosno nije to dobitak, nego šta smo dobili tom promenom, dobili smo tu disciplinu. Samadžić danas ponovo veoma dobar uh, za razliku od prošle utakmice, Samadžić je bio dobar i ka napred, dobro okretao lopte, nekoliko loptika Andriji Živkoviću što je očito bila taktika da se on traži na desnom boku, neverovatan prijem ima Živković, neverovatno je odigrao, ajde malo da komentarišemo i ostale igrače. Vidimo Živković samo 7.4. daje neki gol, pa ono na neki od onih centar šutevi ili bilo bi to okej, okay, ali generalno dobra njegova partija. Bilo je danas dosta problema u odbrani nekoliko puta nije uspeo da interveniše, malo mu je falilo snage i moje je dosta uh, kurpulentnog <laughs> igrača pored sebe, ali okej. Okay. Da se vratim na Samardžića, uh, izašao iz igre, jel se videlo da gubi snagu, videlo se da pada, da je par puta zakasnio i Pixi ga je zamenio kako ne bi napravio neku veću grešku. Gudelj Maksimović, puno trčanja, puno intervencija, kažem najslabije su ocenje, pogledajte 6.6 i 1 i drugi ako dobro vidim, prosto neverovatno da su toliko poklili, toliko su trčali Maksimovića, ste imali priliku da vidite kako napada i njihova golmana, kako brani centar, ali i kako se vraća da pomogne, ajde da kažemo više je pomagao Pavloviću, Samadžić je pomagao više Veljkoviću i Živkoviću, dok je Gudelj bio u sredini, spuštao se po loptu i bio taj da kažemo ključ, naše sredine odnosno prva linija odbrane. Kažem zaista ovaj deo je bio jako dobar. Što se tiče Terzića, bilo je više nego jasno da ćemo se više posvetiti desnom boku, čak i kada bi napad krenuo na levu stranu. Daleka dijagonala ekstremno precizna bi išla ka Živkoviću. Živković je namučio Kristijansena i kompletnu odbranu Danske i zaista bilo dosta problema. Kažem, Terzić nije toliko imao prilike. Imao je nekoliko centra čuteva, ali uglavnom je to bilo iz mesta. Nije imao prostora kao što je to bila situacija protiv Švajcarske. Jednostavno, to je bila i sama taktika da se napadne ovaj njihov levi po našoj desnoj strani i da tako pokušamo da ugrazimo njihovog uh, golmana. Što se tiče napadača, pogledajte, Vlahović 7.9, ja ne mogu da verujem da on danas nije postigao pogodak, samo da vidim, evo samo napravit ću da možete da vidite njegovu statistiku, aj stavit ćemo prvo gudelja, pa da vidite, uh, Vlahović 88 minuta, povredio se, nadam se da je to samo bol, uh, mnogo je pretrčao, mnogo se borio, uh, puno duela, evo pogledajte koliko je duela bilo, pogledajte, 41 minuta, kontakt, pokušaj driblinga dva, dva puta je uspeo, dva puta šutnuo nakon driblinga, ok, pasovi nešto slabiji, ključne dodavanja dva, odlično, sjajno, vidjet ćete posle Mitrovića i njegovu statistiku. Pogledajte, duel na tlu od 4-3 je dobio, vazdušni dueli od 5-1 je dobio, znači 9 duela direktnih je imao, ovdje ima i duela koji nisu evidentirani, tako da puno se Duća danas trošio, jednostavno na kraju nije uspeo da postigne pogodak. Udarci u okvir 4, udarci van okvira to je 3 u okvir, 4 van okvira, 7 šuteva Dušana Vlahovića, dva puta je debelo namučio, Šmajhel, onu jednu preko prečke što je otišla, kako to nije uspeo malo bolje da zahvati, ali bože moj, to je to, nema se šta zameriti, to je to, sve futbolski odrađeno, sve sjajno, prosto nisi ubacio i to je to. Što se tiče Mitrovića, čak bi rekao da smo mi igrali sa Vlahovićem u napadu, a da je Mitrović igrao neko krilo, oni Samarđić da su igrali iza Vlahovića, a pogledajte sada statistiku Mitrovića. Uh, ok, pokušaj driblinga, 4-1 je prošao, promašio jednu veliku šansu, ajde sad to kako se gleda, nije ni bitno, 67 kontakata, ovo bukvalno neki igrači vezne linije i to kreativni imaju, zaista puno lopti, pogledajte, tačna dodavanja, 82%, 31%, ključnih dodavanja, 7%. Znači, ovo je fantastično i za De Brujnea i taj tip igrača, a vidimo da je Mitrović sam imao 7 ključnih dodavanja, plus, pogledajte, prebacivanja, dva puta pokušao jedan, duge lopte, znači evo, pogledajte samo koliko su ovi, koliko ovih lopti prebacilo stranu od četiri pokušaja, četiri tačna, zaista fantastično, na velike šanse, jedna, dueli, osam, na tlu, pogledajte, 17 duela u vazduhu, devet je dobio. Znači, nestvarna statistika Aleksandra Mitrovića na kraju, devetka, igrač utakmice, nije nam to neka uteha, Pokušali smo po bokovima nešto više da uradimo, imali i neke napade kroz sredinu. Jednostavno, ovaj nije htela lopta u gol. Ajmo da pogledamo u stvari konkretnu kompletnu uh, statistiku. 51 49 lopte, 22 šuta naprema 8. Zaista kada toliko puta šutneš, ne postigneš pogodak, jasno ti je zašto nisi uspeo da ovaj prođeš dalje. Uh, vidimo ovde sada da su Španci dobili I, švajcarce i tako završili na prvo mesto. Eto, mi smo jedini koji, su im, koji smo im uzeli bod. Tako da, sad ću samo kratko reći da je ova Liga Nacije definitivno pozitivna. Detaljnije ću pričati sutra o tome, da vidimo da se malo slegnu utisci. S jedne strane sam zadovoljan, dragu mi je, uživao sam gledajući i ovu utakmicu i onu prošlu, bile su dinamične, ova, je, ova pogotovo bila za nekog neutralnog gledal, gledalca dobra, jer bilo je dosta šansi na jednoj strani, na drugoj strani, smenjivali su se napadi, te imali oni pricak, pa mi, pa oni, pa mi, i zaista je to delovalo onako dosta zanimljivo, a s druge strane opet krivo mi jer imali smo lepu priliku, propustili smo priliku da dođemo na to drugo mesto, da uđemo u četiri finale Liga Nacije, da pokušamo da se još jednom potučemo sa najboljima, da odmorimo snage sa Francuzima, Nemcima, Portugalcima i sad ne znam tačno kojim sve ekipama, ali ovaj, dobro, kažem, da se sada koncentrišemo na taj dvomeč, odnosno čeka nas baraž protiv jedne drugoplasirane ekipe i da vidimo ko će biti spreman. Terzić, ako sam dobro ispratio, ima parne žute kartone, Pavlović je dobio opet crveni karton, zaista, eto, mislim, šta reci za sudiju, u 95. minutu ti nakon šuta, on ulazi u njega telom, niti je bilo neke namere grubosti, niti je džonom, niti nogom krenuo, on mu daje drugi žuti crveni karton, mislim, tako je jedan, pogledajte, u 90. minutu mu je dao prvi, u 95. drugi. Istina, i Strahinja je malo vrele glave ušao u sve to, verovatno nervozno što nismo postigli pogodak. Videlo se tu u zadnjih 10 minuta, videlo se da ćemo teško do gola. Jel, evo, možda sam propustio ranije da kažem to, ali definitivno su nas povrede koštale. Falili su nam sveži igrači, falilo nam je još jedno dobro krilo, falilo nam je još jedan wingback, malo energije, ali prosto to je to. Idemo dalje. Vaše mišljenje ostavite u komentaru, pa se vidimo. Pozdrav ljudi.